Sino te cuento muy bien. Šta misliš o zagađivanju okoline? Pa, zagađivanje okoline mislim da treba da se smanji dosta i da ljudi treba više da posvete tome da bacaju u kantije, ne da bacaju na sredovice. Mi zavisimo od prirode, tako da mislim da ne bi trebalo da zagađujemo samu okolinu koja nam je pružila toliko toga. Zagađenje okoline je jako štetno i mislim da bi to trebalo da se obustavi. Danas sam sa mojim drugom Danom i Dušanom otišla do Niške tvrđave gde smo snimili kako izgleda zagađivanje životne sredine i to se pokazuje kako se ljudi ponašaju prema prirodi, što nije u redu. To bi se trebalo sprečiti, to isključivo počinje od nas, tako što ne trebamo bacati smeće tamo gde ne treba, nego u kante ili kada kante nisu blizu nas da dođemo, da sačekamo do njih i tek tada da bacimo. Hoću od samog sebe, ja neću zagađivati okolinu. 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 Ja neću zagađivati okolinu.